Tačka povratka je organizacija koja je most između srpskog društva i naše dijaspore, a ovo je naš podcast. U njemu ćete čuti priče naših ljudi koji žive u inostranstvu, naše dijaspore, međutim i naših povratnika i uspešnih individualaca i timova koji stvaraju u Srbiji. Naš današnji gost je Jelena Jovičić, koja se relativno skoro vratila u Srbiju, tako da ima dosta svež pogled na to kako izgleda biti povratnik u Srbiju i nije, kako sama kaže u podcastu, u potpunosti još uvek integrisana nazad u društvo, tako da ima zanimljiv pogled na povratak u Srbiju. Živjela je u Holandiji, Švedskoj, Berlinu. Dosta njenih istraživanja, pošto je naučnica, se baziralo na rad sa izbjeglicama, tako da je u ovom polju migracija dosta učena i obaveštena, tako da ima drugačiji malo pogled. Vrlo jedan prijatan razgovor. Trenutno radi u programu za razvoj Ujedinjenih nacija, gde svoje znanje i iskustvo stečeno u inostranstvu planira da implementira i ovde kod nas, tako da nam se da ćete uživati u razgovoru sa Jelenom Jovičić. Jelena, dobrodošla na naš podcast. Kako si? Evo, nije loše. Hvala ti. Na ovom podcastu naši sama pričamo o odlascima, povracima, razlozima za jedno, razlozima za drugo. Pa sad ćemo, s tom ćemo da počnemo od kraja. Ti si se relativno skoro vratila u Srbiju, tako? Tako je, ja sam ovako fresh povratnica. Da, kada je to skoro? To skoro je od zapravo oktobra ove godine, znači 2022. To je par dana pre sam se preselila i odmah počela novi posao. I toga ćemo se dotaknuti. A kada si otišla? Kada sam otišla u inostranstvo? Tako je. Pa otišla sam u inostranstvo sa 18 godina zapravo, znači odmah posle srednje škole. I nisam zapravo živjela u Srbiji od tada do sada ovog povratka, nikada duže od par meseci. Tako da je to jedan onako dobar period mog života. Dobar period. Gde si išla u srednju školu? Ja sam išla u 6. gimnaziju, Zvezdari. Da, i na studije si otišla u Švedsko, tako? Ne, znači ja sam bila malo na različitim mestima. Ja sam prvo otišla sa stipendijom u Holandiju, u Groningen. To je jedan onako manji i srednji grad na severu. Malo onako, kao kažem, nije baš blizu jednog većeg grada, malo izolovan. Tamo sam završila osnovne studije. Bila sam na razmeni u Grčkoj, u Solunu. Nekih 8 meseci i onda sam dobila master stipendiju u Turskoj i u Berlinu. Šta si studirala? Znači ja sam počela da studiram, to jest osnovne studije iz psihologije sam završila i onda mi je ta psihologija nekako bila, kao kažem, za moj ukus možda malo ne toliko politično koliko sam ja želala da se bavim nekim stvarima, tako se prebacila na socijalne nauke jer je tu bilo onako malo više prostora za neke političke teme koje su mene interesovala. I dobro, evo sad kao ono neko prenošenje znanja, znači ti si završila školu u Beogradu, kako si došla do tog momenta da se prijaviš na fakultet u Holandiji i šta te, kako su izgledali ti koraci i kad se rodila želja? Pa to je interesantno, znači ja zapravo... Kako kaže, ja sam uvijek bila odličan đak, onako na ivici, kao 4,5, jel da? I bavila sam se profesionalno sportom, odbojkom zapravo. I tako da moja srednja škola nije uopšte bila toliko posvećena učenju, moram da priznam. Ja sam igrala za Crvenu zvezdu, baš profesionalno. Tako da u nekom trenutku, mislim sa 16,5-17 sam prestala da treniram. Ponuđen mi je bio profesionalni ugovor. I ja sam to odbila jer sam negde onako u sebi osjećala da jako želim da nastavim sa obrazovanjem i tu u tom trenutku nije delovalo baš izvodljivo da budeš profesionalni sportista, to je sportiskinja i da studiraš, to je moguće, ali nije baš lako, bar u Srbiji, u poređenju recimo sa Amerikom, jel te, koja je poznata po tome da zapravo dobri sportisti dobiju stipendije i tako dalje. Tako da mi je to bila jedna od tih nekih prekretnica da sam shvatila da kako kažem, da zapravo želim više za sebe u smislu intelektualnom nekom od sporta. I onda kad sam napravila tu odluku da prestanem da trenam, nekako sve je počelo da se dešava prilično brzo. Znala sam da želim da iskusim nešto drugo. Imala sam u tom trenutku jako želju da odem iz Srbije. Nekako, ne znam, bila sam jako mlada, ali kao da sam osjećala da tu postoji nešto još
Više ali, za mene. Evo, baš da se nadovežem i na svoje pitanje, ali nekako i na tvoj, na deo tvog odgovora. Znači, dala si već jednu alternativu, alternativnu opciju, da je moglo da bude neki studij u Americi uz neku stipendiju, na primjer, uz... Tačno. Ali kako završavaš onda u Holandiji? Šta se desilo? Tačno. Pa znači, ono što je moj iskustvo i tih, jel te, mojih, kako se to kaže uopšte, ono... odbojkašica, prijateljica i tako dalje, da se uglavnom završavalo to u Americi ili u Italiji, recimo. I meni iskreno nekako je bilo bitno gde ću da odem i uvek sam žela da kao putujem u Holandiju. Tako da pre nego što se zapravo selim, ja odlazim na neki interrail trip sa nekim prijateljicama i na kraju završavam zapravo u Holandiji. Tako da... I kako biraš fakultet, kako biraš, kako si odabrala, ok, ajde, verovatno si imala neke lične inklinacije ka tome da se, da studiraš to studirala, međutim, kako baš, zašto granim, zašto ne? Pa vrlo jednostavno, zapravo u tom trenutku 2009. Je postalo jako mali broj engleskih, znači studija na engleskom. To je uglavnom bio biznis, to je bilo svuda na engleskom, a ja sam htjela nešto drugo studiram i onda jedine druge studije koje su postale na engleskom u tom trenutku u Holandiji su bile u Groningenu i to je bila psihologija. I meni negdje to bilo blisko jer sam žela studiram ili psihologiju ili filozofiju. Tako da je poprilično bilo nekako, kako kažem, lako izabrati u tom trenutku. I kako izgledaju tvoji prvi dani tamo? Ok, jedno je proputovati, znam da je sad to davno nekako bilo, ali verujem da se urezalo dosta vividno u pamćenje, jedno je otići na jedan interrail put i iskusiti državu turistički, drugo je provesti nekoliko nedelja, pa kasnije meseci, pa kasnije godina. Šta su, kako su gledate prva dva meseca privikavanja i kada se taj drugi mesec, kada se to sve sleglo, kako izgleda tvoj život? Pa zapravo, bilo je tu, sad nekako vraćaš me na to vreme, nisam dugo o tome razmišljala, pa mi je nekako simpatično. Bilo je tu raznih stvari koje su me zapravo privukle na kraju u Holandiju. Jedna je bila i to da se ja zaljubila zapravo. Ja sam se na tom putu upoznala s nekim. Tako da je tu bilo više, pokret je bio ka Holandiji i ka tome da su to u tom trenutku bili jedini studije na engleskom, ali je to nekako sad iz ove perspektive vraćam na to koliko sam se zapravo, koliko sam imala želju da odem, toliko sam se plašila da budem sama. I to je nešto što, jel te, ostaje, nešto što što ima, mislim da delim sa mnogim ljudima, pogotovo ljudima koji odu iz zemlje. Tako da sam ja zapravo prvih par meseci tamo provela tako što sam se sa 18 godina uselila sa svojim tadašnjim dečkom. Što se nije ispostavilo kao dobra ideja na kraju, ali na kraju dana bila sam mlada i da, sve je to bilo nekako intenzivno iskreno kod mene. Ali eto, nekako pomoglo mi je jako, zato što nisam bila sama, on je Holanđanin i onda je nekako sam se upustila u tu priču zajedno s nekim. Da. I mislim da mi je to u tom trenutku, pošto sam bila jako mlada, baš značilo. I koliko, ti si tamo si završila osnovne studije ili si na razmenu išla umeđu vremenu ili... Znači u nekoj, mislim, trećoj godini, drugoj, trećoj godini... Pa da, tamo sam započela, baš sad onako vidim, to je jedan mnogo sladak mali grad, veliki studentski univerzitet zapravo, tako da ima jako puno studenta i sve je nekako na dohvat ruke, svi su na biciklima i vrlo brzo sam upoznala ljude koji su mi evo do dan danas najbolji prijatelji, sad mi je drugarica baš bila u Beogradu. Tako da je taj Groningen bio jedno predivno iskustvo zapravo, ne bih ništa menjala. Jasno, da zvuči onako idilično. Jeste, baš je bilo. Da, ja sam imao potpuno drugačije iskustvo u jednom malom gradu u Švajcarskoj, ali koji je isto tako, sve super, ali sve zavisi u kakvom mentalnom trenutku tom. Ali, kako, ajde kažemo, sad znamo kako si odabrala da odeš u... u Holandiju i neki put je tu vodio, ja kažem koji je dosta jasno. Zašto je Grčka bila lokacija? Mislim, je li se poludela od kiše ili... Pa igram slučaja. To je neka onako malo dublja priča, iskreno, kako sam do tamo došla. Ali bilo je zabavno tamo i mnogo volim Solun zapravo. Iako se svašta tamo promijenilo nešto. I tamo sam upoznala neke predivne ljude pre nego što se vratila u Holandiju. Tako da, da, nekako sad gledamo nazad, to je sve bilo nekako užasno spontano. Ja sam imala neku goreću želju da vidim sve živo otprilike i da šta god mi se otvaralo ja sam to grabila
Tako da, U stvari, znači, ono što je zajedničko jednom i drugom, da su ljudi bili spojenica koji su te vodili ka tim destinacijama, ili si tamo stvarala kontakte? Tamo sam stvarala kontakte, ali ne, sad si zapravo pravo, ja sam tamo imala zapravo gomilu ljudi iz Beograda koji su studirali u Solunu, pošto je to poprilično popularna destinacija za neke studije. Tako da sam ja tamo završila sa okružena par ljudi iz srednje škole, na primjer. Nismo istu stvar studirali, ali nekako u pravu si zapravo. Uvek su tu bili neki... Valjda mi je bilo bitno da, da je nešto poznato u svemu tome. I dobro, završava se ta epizoda sa Grčkom. Gde je onda dalje? Kako se dalje razvija tvoj put? Pa ništa, znači ja sam onda završila studije u Holandiji. Započela studije master u Holandiji, to mi se nešto nije svidelo. I onda sam se prijavila za jedan vrlo onako specifičan master studije koje su bile zapravo dale su mi taj politički deo koji mi je falio. Zvanično su to bile kao studije socijalnih nauka, ali su bile u Grčkoj, u Turskoj i u Nemačkoj, tako da su užasno povezivale tu neku temu migracija, jel te? Što je meni bilo jako zabavno iz lične perspektive i ovako nekako sociološki. Tako da sam puno naučila onda o tim nekim međunarodnim odnosima, pogotovo u sklopu migracionih studija, i tako je zapravo, tako se i nastavio moj put. Ali zanimljivo mi je što kažeš to, falilo mi je ta doza političkog. Kako si to prepoznala da ti fali baš političko? Kako nisi, zašto si, sam ja kao nagađam, ali zašto nije kao falilo mi je biznisa u psihologiji ili falilo mi je obrazovanja, nego zašto baš politike? Pa to je dobro pitanje. Ja zapravo mislim da ja prvi put kad sam otišla u inostranstvo, suočila sam se sa raznim nekim stvarima, jel te? Nikad nisam razmišljala o tome kao ja sam iz Srbije i kao kako će to ljudi da vide. I onda polako, odlazeći u zemlju, jel te, u Holandiju, koja je zapadna evropska zemlja, jedna onako jaka ekonomija i tako dalje, počela sam polako shvatam da zapravo ljudi nas jako često ne vide kao Evropljane. I to mi je nekako, tu mi se nešto probudilo, kao da sam imala neko ogledalo, u stvari, po prvi put. I onda su počele razne stvari da mi smetaju, zapravo. Mislim, bilo je onih priča, sećam se to, baš ove kolege sa studija psihologije, gde kao ljudi ne znaju odakle sam ja. Pa onda Sirija, Sajbirija i te priče. Danas sam u jednom govoru koji pišem to, tačno pisao kao moje lično iskustvo. Da ne pomaže kada si neprilagođen u nekoj zajednici koje nalazi, pogotovo kada ljudi ne znaju odakle si, ne mogu da se poistovete sa tom ni na koji način, kad ne mogu te nađu ni na mapi. Ne, da. Tako da je, tako se nekako, kako kažem, ja nekako uvek sam imala neku dozu osvešćenosti, ali stvarno mislim da se zapravo zbog tog iskustva migracije, svašta mi se nešto javilo do trenutku sada kada je to zapravo moja profesija, ja se time bavim, možemo da pričam o tome. Ali to je prvi put nekako, ja sam bila mlada, isto razne stvari, nisam znala o drugim ljudima, o drugim kulturama, pa sam sve to nekako, pokraj puta onako hvatala što sam pre mogla. Ali mi je bilo i jako interesantno to lično iskustvo i moram da priznam, tada me zapravo nije pogađalo koliko me pogađa sada. Stvarno? I to sam se i sama začudila. Kao da tada nekako sam i ja rasla u tom nekom smislu. I upoznavala se sa tim temama, a nekako što sam više otvarala oči zapravo iz ličnog iskustva, a i ka iskustvima drugih ljudi koji neki naravno imaju još teže iskustva nego mi iz Balkana, nekako mi je to postalo sve teže i teže. Ti si se relativno skoro vratila, pa možda to malo drugačije ugao gledanja. Ja sam živao iz inostranstva 2004. do 2014. prilike, ali sam u tom nekom periodu između 14. i 24. godine živao. I mene je tada, ja sam, da to kad ne znaš, nemaš drugi možda kopi mehanizam, meni je to teralo na neku vrstu besa. Što ti kao ne znaš da sam, odakle sam, kako neko, kako si, onda ja budem agresivan, kakav si ti to kad ti, a živimo tu. Ali mislim, a bilo mi je smešno kada ne znaju neku razliku između, mislim, dešavalo se da neki Amerikanci ne znaju razliku između Australije i Austrije. To je, iako to zemlja u koja je nam se graničila sa nama, ali ja sam recimo ranije to puno, sa puno više agresije interne, ajde kažem, možda doživljavao nego sada kao
nemam taj... Da, ja nemam zapravo više... Da, i mene je tada više ljutilo, ali nekako... mislim da je sada, možda i zbog izbora kasnije studija i ovaj profesije, jel te, i te teme, nekako sada nemam reakciju više na to, jer stvarno nemam šta da kažem na to, ali ovaj, nekako to je nešto što me jako tiho mori. Prilike, ali evo, ajde kažem, pominjamo iz drugi, treći put profesiju. Šta je ono što je tvoja profesija? Kako se ti zoveš profesijom? Ja sam vizualni sociolog. Dobro. Na kraju ispala. Ovaj, i to je bio neki onako čisto čudan malo put, ali ovaj, ono čime se ja bavim zapravo je sociologija, ali koristim, znači, vizualne medije kao, kako kažem, izvor podataka na neki način o našim društvu, našim društvima. Što to znači vizualne medije? Specifično, ja sam puno radila sa fotografijom i filmom, iako ja nisam, znači, kako kažem, trenirana za ovaj, tu vrstu ovaj, medija profesionalno, ali mi se jako svidio pristup, znači, tim kvalitativnim metodama gde možemo da radimo zajedno sa ljudima, znači jako mi je bila bitna kolaboracija sa različitim grupama ljudi. Ja sam specifično radila svoj doktorat na temu znači izbeglištva, tako da sam se često susretala zapravo s ljudima koji su izbegli, što ratove, što ekonomske probleme i tako dalje. I nekako tražila sam neki drugi način da pristupim pričama njihovih života, njihovih iskustava, što u Srbiji, što na zapadu, a da to ne bude onako, kako kažem, sad ne znam da li to srpska reč, ekstraktivno. Znači da ne dolazim, uzimam priču, nekim intervjujem i odlazim, nego da to zapravo na neki način postane jedan zajednički projekat. E sad, naravno, to je, ima jako puno teških stvari u takvim poduhvatima, ali recimo fotografija i film su se pokazali kao jako dobri mehanizmi kojima možemo takve priče zajedno da stavimo. A jel možeš dublje da me uvedeš, da razumijem šta znači fotografija i film? Jel to, kad kažeš fotografija, jel to nešto što je fotografija koja završi u medijima, ili fotografija koja završi kao izložba, ili fotografija koja se koristi u neke komercijalne, umetničke, kakve svrhe? Pa zapravo od svega pomalo je. Moj projekat petogodišnji na doktoratu je zapravo uvrštavao i to da sam ja radila jako puno s arhivama medija, znači recimo 2015-16. Takozvana izbeglička kriza. Ja sam recimo poredila kakve se fotografije koriste u najvećim newspapers, novinama. Ili da, portalima. Znači, jeste, pre portalima. Portalima. U Švedskoj i Nemačkoj, znači to je bilo poređenje. To su bile dve zemlje koje su prihvatile najveći broj izbeglica u tom trenutku po glavi stanovnika u Evropi. I bilo mi je interesantno, znači, da analiziram te slike s neke sociološke perspektive. Ko je na slikama, kakav je setup, znači, koja je uloga žena, recimo, koja je uloga dece, koja je uloga muškaraca, kako su oni predstavljeni, razne neka pitanja, koje su emocije dominantne. I kažeš, fokusirala si se na samo ta dva tržišta i sad sam im želju da znam, pa te pitam ovako, kada si radila za ta dva tržišta, si radila neke komparativne analize i sa međusobno, a i možda i sa drugim nekim, ja kažem, postoji taj jasan trag kuda izbeglice iz te krize prolaze. Da li si gledala kako je izgledalo izveštavanje u Turskoj ili u Srbiji? To nisam gledala na neki sistematski način. Znači, ono što je jako teško sa fotografijama je to što su svuda i što se koriste slične fotografije na raznim portalima. A drugi problem je što nemaš, zapravo ne postoje u svakoj zemlji arhive. U Nemačkoj i u Švedskoj postoje, znači, jako lepo uređene arhive medijske, gde ti možeš kao naučnica da dođeš i da kažeš meni treba pristup tome i tome, ili čak imaš elektronske arhive gde možeš jednostavno da ukucaš šta ti treba i to sve izađe. To je kod nas mnogo teže. Tako da, to je bio negde isto moj izbor da se fokusiram. I dobro, ajde da kao ono, baš me, šta je bio neki tvoj zaključak i zaključak tog rada, kako vizualna reprezentacija izbeglištva utiče na generalno stanovništvo ili na mišljenje o izbeglicama, kako utiče? Pa to je jako teško zapravo napraviti zaključak tome. Jako je teško istraživati na neki način. Pa zapravo jako audience studies, znači studije
kako bi se to nazvalo na srpskom, znači publike, to je jedna vrlo specifična zona koja je jako teško zapravo istraživati, jer to je više neka psihološka strana, jel te? Tako se ja više zadržavala na samim slikama i na samom tom vizualnom i postoje naravno razne metodologije koje nam pomažu da zapravo analiziramo slike, fotografije, razne vrste. Čak oni to zovu analiza vizualnih diskursa, znači kao što postoji tekstualni diskursi, veruje se da postoji vizualni, i da zapravo u naše doba ljudi mnogo više i posmatraju slike i iz toga dobijaju razne vrste informacija nego što, jel te, čitaju, ne znam, dve stranice teksta. I dobro, kažeš da u nekom trenutku pretpostavljam da je to bila ta neka poveznica, da si bila i u Berlinu i u Turskoj. Koliko dugo si provela i na jednom i drugom mjestu? Znači, ja sam prvu godinu završila u Ankari. Dobro. U Turskoj, tako da sam tamo bila godinu dana. To mi je jako lepo iskustvo, recimo. I onda sam se preselila u Berlin i tamo sam bila nekih 2 godine. Znači, malo sam odužila te studije, radila sam na jednom institutu istraživačkom i uživala u Berlinu. Kako bi ocenila, ili si... Vjerojatno si razmišljao o tome s obzirom na to na šta si radila. Kakva je, recimo, percepcija Turaka o Nemačkoj, onih koji žive u Nemačkoj i onih koji žive u Turskoj? Iz moje perspektive? Iz tvoje perspektive, ako to nije bila tema rada, nego čisto ako verujem da je nekako prošlo kroz... Jer kao, zašto se pitam? Zato što znam kako ljudi vide, naši ljudi koji žive u inostranstvu, kako vide Austriju, a žive u Austriji, i kako vide Austriju, a žive ovde. Mislim, kolokvijalno, nije to kao nešto... Mislim, zato što kao slične su poređenje, zato što postoje 50-godišnji, 60-godišnji imigracioni put Turaka u Nemačku, kao i kod nas, što postoji cijel taj gastarbajterski. Pa evo, ja mogu početi od svog iskustva, to je da je ta godina dana studija, ja sam studirala, znači, na tehničkom fakultetu koji ima sociologiju, Middle Eastern Technical University u Ankari. Ja sam tamo došla u grad kome nikad nisam bila pre, u gradu kome jako slabo ljudi pričaju engleski, a ja u tom trenutku nisam ništa pričala turski. I to mi je iskreno, ako gledajući nazad, mislim, intelektualno i u smislu toga šta sam naučila i koji sam kvalitet dobila obrazovanja, to mi je najbolja godina, znači obrazovanja. Tako da mislim da su tu počeli čak i u moje glavi neki debunking stereotypes. Turska ima poprilično jake univerzitete, nešto što možda nije toliko poznato, pogotovo kad si možda iz perspektive Nemačke. Tako da to je neka moje prvo iskustvo, znači jako dobro. Čak mnogo, mnogo kvalitetnije od nekih zapadnih fakulteta na kojima sam ja kasnije studirala. Mnogo više kritičkog mišljenja, nekako drugačiji pristup jednostavno znanju, debate, mnogo više nekako uključivanja studenata u razne aktivnosti i jako puno aktivizma, na primjer. To je sad specifično za taj fakultet takođe, ali... Vrlo je za taj grad. Verovatno. Kombinacija. U nekom smislu. Mislim, nisam nikad imao prilike da idem u Ankaru, ali u slučaju imam neki prijatelj koji žive tamo. Ali kako izgleda tvoj dan, recimo? Jer kao možemo da zamislimo kako izgleda tvoj dan u Berlinu. Mislim, kao mogu da ga... Tato je bliže ljudima. Bliže, nije, da. Ali kako izgleda tvoj dan u Ankari? Pa, zapravo ja sam tamo jako uživala. Ja sam tamo došla, znači to krajem augusta, septembar, bilo i dalje leto. Živjela sam jedno vreme na kampusu, u sobi od 12 kvadrata sa još 3 devojke, pošto su podeljene na ženske i muške. Tako da, kad pomisliš, haos. Ali sećam se da tada kad sam u toj sobi živjela od 12 kvadrata, nikad bolje nisam spavala u životu. Sećam se, znači spavala sam kao da sam sama na svetu, otprilike. I to mi je bio neki prvi onako utisak dobar, jel te? Taj kampus je predivan, zelen, kao neki mali grad u principu. Da, jako puno sam učila, bila sam dosta u biblioteci, jako sam se, posle se združila i sa nekim međunarodnim studentima i nekako baš je bilo zabavno. Interesantna je Ankara zato što nema taj međunarodni karakter, jer tako uopšte, koji recimo Istanbul ima. Da, a glavni grad je? A glavni grad je onako u sredini ničega u principu. Ono što sam radila je bilo zgodno, jako sam puno putovala. Upoznala sam mog tadašnjeg dečka i jako smo puno putovali, hitchhikeovali smo i svi su mislili da smo potpuno ludi, jer to tamo nije baš preporučeno, ali nama je bilo super zabavno i
baš smo svašta videli nekako. I... Kad kažeš to, lokalno ste putovali ili... Pa putovali smo po celoj Turskoj, u principu. Mm. Tamo je taj isto sistem, ovaj autobus, autobusom možeš da odeš gde god, ono, noćni autobus, 15 sati, tad smo bili mladi, ovaj, jel te malo, s više energije, pa nam to ništa nije bio problem. Tako sam svašta nešto videla, išli smo i ovaj, to neko istočni deo, ovaj, Turske, Mardin, neke gradove koje su onako potpuno čarobni, ovaj, koje ja te nekako nikad ne bih videla, verovatno, ovaj, da nisam tamo živala. I, znači, nakon toga dođeš u Berlin, provodiš dve godine, kako sad, gde si ti završavala, u stvari, taj svoj doktorat? Gde je on bio, gde si ti kao doktorirala? Mm-hmm. Znači, ja sam u Berlinu onda završila, znači, jedna godina je bila u Ankari, dve godine u Berlinu, završila sam master, i počela sam se prijavljam za doktorate. To je okay. Uglavnom u Berlinu, tamo mi je odgovarao život zapravo. Žela sam da ostanem, ali ništa se nije dešavalo na tom planu. Mm. Naravno, kao neko sa srpskim pasošem, morala sam jako brzo da se snađem, ako sam htjela da ostanem i da ne prolazim kroz ceo taj proces ponovo. Međutim, nisam ništa dobila zašto sam se prijavila. U Berlinu svi živi hoće da, ovaj, da budu i da studiraju i tako dalje. Tako da sam onda počela da se prijavljujem van Nemačke i prvu stvar koju sam prijavila to je bio Stockholm, ovaj, univerzitet u Stockholmu i to sam dobila. I nekako sam se vodila time da kao ajde sad to je opcija, idemo. Iako ovaj, u tom trenutku mi je stvarno bilo dobro tamo i ovaj, nisam imala nikakvu potrebu da nešto novo započinje. Koja je to godina? 2019. sam ja počela svoj doktorat. Mhm. I, ne, izvinjam se, 2016. Rekla si da 5 godina trebalo, rekao back to the future. Ne provodiš svoje vreme ili provodiš svoje vreme tada u radeći na doktoratu, živiš... Živim u Stockholmu, ali jako puno dolazim u Berlin. I zbog tog kombinovanog rada između... I zbog toga, sad šta je bilo prvo, šta je drugo, ne znam. Mm. Meni Berlin od početka jako nedostajao i moram da priznam da sad, evo, završila se i ta ova priča sa Stockholmom, skoro, ali ovaj, nekako meni taj grad nikako nije legao. I tu je počeo nekako, kako kažem, downfall mog iskustva ovaj, migracijonog. Ovaj, i mislim da to i jeste u nekom trenutku i dovelo do toga da se vratimo ovde. Ok, a što recimo misliš sada kada ne realiziraš, zašto misliš da ti nije legao? Pa nije mi od početka zapravo nekako, ne znam, došla sam tamo ono, sredinom avgusta, bilo je, ne znam, 12 stepeni, na primer. Dobro. Ovaj, prvo taj šok, ovaj, hladnoće, onda ovaj, nekako jednostavno... Ne mogu to ni nekako reći. Tamo sve funkcioniše, jel te? Sve je zapravo okej. Okay. Ja sam imala doktorat koji je plaćen, što je velika privilegija. Ljudi ovde plaćaju doktorate u fakultetu. Sve sam ja to bila svesna. Ovaj, nekako nisam se nekako ukačila s ljudima. Grad je predivan, čist, jako puno prirode, leti je prekrasno, ali nekako nema dušu. Nema to nešto što mislim da ljudi možda s naših prostora ovaj, zapravo traže, ovaj, pogotovo ljudi iz većih gradova. Mm-hmm. A to je to, sve je nekako umereno, tiho, ništa ne iskače iz neke onako srednje linije. Mm-hmm. I to mi je jedno vreme zapravo odgovaralo, nekako sam se užasno posvetila sebi, prvi put sam imala vremena i prostora. Onako toliko je, i ovaj kažem, toliko je tamo tiho nekako generalno da samo svoje misli čuješ. Mm-hmm. I onda nekako moraš da počneš da radiš na sebi u stvari. I prvo ti prija, posle poludiš. Pa, od prilike. Eto, to je negde bilo. Znači, to je nekih prve godine gde je bilo onako korisno da sam mogla da procesuiram sva ta iskustva zapravo od nekog ovaj, odlaska, da kažemo, ali i pre toga. Ali u nekom trenutku to, falili su mi ljudi, falio mi osjećaj zajednice koje jako, jako sporo ide. Nije da je nema, ali užasno sporo ide. I nekako, baš sam razmišljala danas, ovaj, dok sam gledala pitanja, kao da tamo ljudi osjećaju kad neko nije siguran da li će da ostane. I imaju neki onako vrlo, kako kažem, pristup prijateljstvima kao ako si tu stvarno, onda hoće da grade prijateljstva. Ali ako ti malo onako vrdaš, pa kao ja sam išla malo u Berlin, pa malo sam u Srbiji, kao da nekako ti ne veruju onda do kraja i zapravo ti moji odnosi s ljudima tamo nikad nisu našli neku dubinu koja je meni jako ovaj, nedostala. Ali je to zanimljivo, ovaj, a volio bi da mi kažeš i zašto, kažeš ti, tebi je nedostajao neke osjećaje zajednice, ti si kao stalno nešto, i kažeš ne znaš što si prvo odabrala,
Zašto je tvoj beg onda iz Stokholma bio u Berlin, a ne u recimo Beograd ili ne u neku, ili neki Solun ili nešto drugo što ti je, da si stvorila neku zajednicu pre toga? Pa to je zato što zapravo moji prijatelji koje sam upoznala u Holandiji, znači od prve godine fakulteta, su se svi nekako sjatili u Berlin. Znači meni bukvalno 95% najbližih prijatelja živi u Berlinu. I sada? I sada, znači i posle svih ovih godina. Ono što je interesantno je da sam ja jedna od prvih koja je tamo došla, pa sam ja onda vukla sve te ljude koji su isto nisu, ono, niko od njih nije iz Srbije zapravo, Nemci, Holanđani. I ove, onda su se oni svi tamo sjatili, ja sam u jedan trenutku otišla, nisam mogla da nađem u tom trenutku posao ili doktorat. I ovaj, čak i moja drugarica koja je iz Hrvatske, koju sam upoznala u Švedskoj i tamo smo se znala ovih posljednjih 5 godina i ona je sad završila u Berlinu. Tako da nekako, to je neko mesto gde, kako kažem, ja sam otišla posle srednje škole, jako puno ljudi moje generacije isto tako otišlo, tako da smo se viđali isto tako samo oko praznika i tih stvari. I ja zapravo nikad, čak ni sada, ne osjećam da imam zajednicu u Beogradu. I to je, osim naravno svoje porodice, nekako se ta prijateljstva iz srednje škole promenila. Mislim da je to negde normalno u našim godinama da I ranije, mislim, ja sam to iskusio, moje prijateljstvo iz osnovne škole i srednje škole, ja sam gradio neka prijateljstva ovde u srednje škole, u jednom trenutku ti se kao vratiš ovde i kao svemu što si nešto kao radovao, u stvari shvatiš da ste se vi svi promenili, mislim, i neki ljudi ti odgovaraju, neki ljudi ti ne odgovaraju, neki ljudi ti odgovaraju povremeno. Tako je. Ali dobro, čemu onda sad povratak? Pa, iskreno ja se pitam. nemam baš jasan odgovor. Ono što sam znala to je da jednom trenutku u Stokholmu, znači sam posle završetka doktorata dobila jedan posao koji mi je bio jako zabavan. Radila sam kao, radila sam istraživanja i organizovala sam taj neki javni, kako kažem, program jednog kulturnog centra koji je u sklopu fakulteta. Tako da sam povezala zapravo svoje neke dve pasije u jedno. I onda sam shvatila da zapravo u tom trenutku u životu imam najbolji posao mogući koji bih mogla zamislim, a i dalje to nije to. I nekako me to baš pokrenulo da, da tražim i da idem ka onome što mi fali, a to je neki, kako kažem, neki mir na neki način, neki svoj prostor. U Stokholmu je jako teško imati svoj stan, osim ako nisi negdje jako daleko od centra. Što je sad postaje, jel, to je u Beogradu jako teško. Tako da nekako sam išla za tim nekim bazičnim potrebama, a to je neki mir, činjenica da poznajem jezik dobro, da neke stvari, kao da sam se vratila na neke onako vrlo osnovne, bazične stvari. I eto, evo me sad tu. Mislim, kažeš, u nekom drugu si rekla da je to kraj, mislim, kraj, ne, tako si rekla, kraj nekog tog migratnog puta, ali jel misliš da je ovo samo još jedna usputna stanica? To je vrlo dobro pitanje. Pa, ne znam šta bih rekla, ne mogu nekako da... Ne opišeš ni jedno ni drugo, da. Da, ne mogu previše trenutno da osjetim. Previše sve, sad ti si tek došla, da, okej. Jeste, ali s druge strane imam stalno to pitanje da li ću ja ikada negde zapravo da se, ja te stabilizujem. I mislim da je to pitanje koje gomila povratnika i ljudi koji odu se pitaju. To je kao, to je postalo, kako kažem, nigde nemam sve. Da. Što je negde možda i teško tražiti, jel, imati sve, ali kad sam, ne znam, ovde nedostaje mi porodica, kad sam ovamo nedostaje mi zajednica, kad dođem ovde, jel te, neke druge stvari mi smetaju, suočavanje sa dnevnim životom u Beogradu i tako dalje. Da. Tako da nekako naći šta ti, ja se vodim time da nađem šta mi u ovom trenutku u životu zapravo treba, šta su mi potrebe i da nekako tako gledam na mesto u kome živim i gde sam. Da, ne, mislim, baš na nekom prethodnom podcastu razgovaram sa jednim momkom i delo mi da se isto pitanje ovde nekako
da priliči. On je nešto par puta odlazio, vraća se, živio na svim kontinentima, nešto i sada živi ovde. Međutim, priča o tome kako i danas, zahvaljujući okolnostima u kojima živimo, moguće biti građanin sveta. Gde god živeo. Kako ti, recimo, vidiš sebe tu, u kojoj meri si ti, kako kažem, Srpkinje, ne mislim po nacionalnoj, državljanka ove zemlje ili pripadnik ovog društva, u kojoj meri si građanin sveta i gde se to preklapa, gde se to kosi jedno sa drugim? Pa da, ja sam puno razmišljala o tome iz ličnog iskustva, a i kroz svoju temu zapravo tih doktorskih studija. I nekako sam došla na zaključak da ne volim čak ni negde, to jest ne odgovara mi koncept pripadnosti. Kako kažem, taj belonging. Dobro. Zato što mislim da, kad gledamo oko ljude generalno, mislim da je užasno ljudski, naravno svi kažu imamo svi tu potrebu da pripademo, da, ali meni je negde bitnije na kom mestu sam ja slobodna da participate. Učestvujem. Da učestvujem. I to mi je nekako, kako kažem, i na to mislim bukvalno, kao koliko ja mogu da učestvujem u društvu, koliko mogu da učestvujem u nekim političkim pitanjima, koliko mogu da učestvujem u nekim dnevnim stvarima jednostavno. Koliko je na taj stav, recimo, uticalo tvoje istraživanje koje praktično je fokusirano na ljude koji ne mogu da učestvuju praktično u društvu? Apsolutno je jako puno je uticalo, zato što sam bila u kontaktu s ljudima koji u jednom trenutku nemaju ništa i nemaju nikakvu priliku da doprinesu jednom društvu, jednom novom društvu u kojem su se našli. I mislim da gledajući na njihov razvoj, tačnije na neku stagnaciju, na neko čekanje koje se desi u tom nekom izbegličkom iskustvu, mislim da je to jedna od najstrašnijih stvari u životu. A to je, ajde sad, nebitno da li si zapravo mladi ili stari, ili mislim da je negdje još teže mladim ljudima koji dođu negdje ili se nađu negdje jer su pobegli od nečega i onda, ne znam, moraju da čekaju 2 godine da bi dobili jedan papir, da bi, ne znam, mogli da se školuju, da bi mogli da rade i tako dalje. Tako da mislim da baš zbog tog iskustva i bliskosti, koliko su mi bili bliski ti ljudi u nekom trenutku, aj nekako iskreno i naše povesti, jel te, od pre par decenija, da je zapravo to mnogo bitnije, ne toliko gde pripadaš ili nego gde možeš da učestvuješ nekako, i gde možeš da budeš najviše ti. Tako da mislim da se nekako vodim time. Da li to, s obzirom da znam gde radiš, a i to bih volao da kažeš u nekom trenutku gde i šta radiš trenutno, ali kako to utiče na tvoj posao, ta iskustva koja su tamo sticana, a sada si objektivno živiš u društvu u kome možeš da učestvuješ? Kako utiče li to na tvoj posao ili na tvoj život generalno sada kada neke stvari, kada imaš glas i imaš priliku neke stvari da pomeriš makar za milimetar unapred, kako te to vodi? Pa ja mislim to dosta kompleksno, zato što sad kad razmišljam, s neke strane da, ovde mogu da učestvujem na jednu nivou, jer znam jezik, iako vrlo često je teško posle tolikih godina. Naravno, to što kažu kao svoj na svome, na neki način je lakše. S druge strane, ja gledam na to učestvovanje iz nekog, kako kažem, nekog, nekako preklapaju mi se delovi identiteta jedne osobe. To je koliko jedna žena u Srbiji može da učestvuje, na primjer, u poređenju sa Švedskom ili Nemačkom ili gde god. Koliko neko ko je, ne znam, ko ima drugačiji neki background u smislu da li je, ne znam, neke druge nacionalnosti ili da li je manjina u Srbiji, na primjer, može. Tako gledam na to na neki način gde zapravo svaka osoba ima neke svoje specifičnosti zbog kojih u nekom određenom prostoru može više ili manje da učestvuje, nažalost.
Ja bih rekla da ja u Srbiji mogu puno, i da, znači, u smislu, jedna od stvari koja me povukla ovde, to je što sam dobila posao koji mi je delovao jako interesantno. A šta je to što radi? A to je, ja trenutno radim za UNDP u Beogradu, u Srbiji, i zapravo našla sam onako jedno mesto gde mogu sva ta svoja iskustva i svoje znanje, sociologije, etnografskih pristupa, rada sa, direktno s ljudima zapravo, da mogu da probam zapravo na neki način da to iskoristim i da to ide ka nekom poboljšanju i našeg društva. Tako, tako da... I šta, dok je, sarađujemo, naši timovi na nekim stvarima sarađuju, pa sam, ajde kažemo, možda upoznati sa te strane, ali bi zato da ga nekako simplifikujem. I šta je ono što kažeš to te povuklo? Šta ono u tome najjednostavnije, šta je to konkretno što te povuklo? Šta je ta promjena koju bi voljela da vidiš? To možemo da uvežemo zapravo i sa ovim pitanjem koje uglavnom postavljamo svim gostima na kraju ovog podcasta, ali to je da možeš magičnim štapićem da promeniš jednu stvar u Srbiji, u društvu, šta god, i to sutra svi prihvate kao za zdravo za gotovo. Šta bi ta promjena u društvu bila? Ili u državi, ili znači, sistemu. Na tom smo pitanju sada. Nismo sada na tom pitanju, nego mi je jako sada prirodno, s obzirom da te povuklo nazad prilika u kojoj si dobila da radiš, da promeniš nešto na bolje, volao bi da mi razložiš kako to vidiš da ćeš to uraditi kroz posao, a šta bi bila ona magični scenarij u koji je to poslednje pitanje. Pa nekako, kako kažem, možda i svojim radom naučničkim, koji je onako jako spor, kako kažem, nekako u nekom drugom moraš da prihvatiš da baveći se naukom, pogotovo socijalnim naukama, sad vratno u prirodnim naukama je druga društvenim stvar. Društvenim naukama, izvinjam se. Je činjenica da zapravo to sve ide jako sporo i to je jako frustrirajuće. I, ali nekako u nekom drugu prihvatiš da te neke društvene promene zapravo ne mogu se dese preko noći. A ovo je bila neka prilika baš to, kao videla sam u tome nešto praktičnije, neki način na koji mogu svoje istraživačke moći i skills da primenim na nekim vrlo konkretnim problemima, a problema u Srbiji, kao što znamo, ima jako puno, tako da nekako i tu pokušavam da budem nekako smirena i patient, strpljiva. Jer mislim da čak i u tom nekom praktičnom radu za tako velike probleme mora da se pristupi s nekom vrstom strpljenja i otvorenošću da neće biti savršeno i da iz tog nesavršenog možemo da učimo, da to nije smak sveta. A evo da ga suzimo recimo na dve stvari, kažeš, i da povežemo, ti u ovom društvu konačno može, mislim da konačno, mogu si drugim, ali može da učestvuješ i imaš sada priliku kroz posao da rešiš. Koje su to recimo dve stvari koje bi tebe najviše motivisale? Govorim, prava žena, položaj manjina, to si pomenula. Šta su te stvari koje vidiš kao problemi, a da misliš da možeš da počneš da radiš taj spori, strpljivi, a toliko važan posao? Pa mislim, ima tu raznih stvari. Recimo, ono što je meni privuklo pažnju kada sam stigla u UNDP, to je da postoje neke naznake da ćemo se baviti i položajem, recimo, žena u nauci. E sad, naravno, postoje razni problemi koji su vezani za generalnu populaciju, možda i za populaciju koja nije tako visoko obrazovana, ali sam ja negde videla prostor da sa svojim background, znači svojim pozadinom, ja tu mogu da doprinesem. I to bi mi bilo super zabavno, znači neka ideja umrežavanja naših naučnika i naučnica sa ljudima našim koji su u inostranstvu i zapravo generalno i položaju naših naučnica u Srbiji i možda čak i u regionu i volela bih nekako i da se povežem sa njima i da postoji neki način na koji možemo da jedne druge podržavamo u ovoj situaciji. A da ga vratimo u onaj neki imaginarni scenariju u kojem imaš magični štapić, šta ono menjaš sutra se sve to rešilo? Da bi se ta situacija... Ne, šta, imaš bilo šta? Ja nemam, baš sam razmišljala o tom pitanju jer sam pročitala, ja sam sad ovako došla skoro i onda moram da priznam sve me jako nervira. Mislim da je to pričala sa nekim drugim povratnicima skoro koji su uzmano, u tom si stadionu. Kao navići ćeš se na pušenje unutra, navići ćeš se na ono čekanje prevoza. E, ali vidiš od svega toga nekako
ne smetaju mi uopšte te neke praktične stvari, dobro, naravno, prevozi sve te stvari, ovaj, da nije idealno, ali ima jedna stvar koja, ovako sad nadam se da je ok za podcast, da kad bih imala magični štapić, voja bih da zapravo smanjim bahatost, specifično u Beogradu. Ne, baš sam gledala šta je, to je, na engleskom je arrogance, ali nije to baš arrogance. Nije, znači, baš to je ona situacija kada zapravo, ok, svi su nervozni, stresan je grad, jako puno stvari ne funkcioniše kako bi moglo i naravno svi su pod nekom tenzijom i onda neko te izgura, nemam pojma, na primjer, autom na ovaj pešačkom prelazu ili tako nešto što zapravo znaš da si ti u pravu, a onda će ta osoba da proba da te umeti da zapravo si ti kriv ili kriva. Ne. I to je taj moment gde, mislim, glup primjer. Ja mislim da nije glup primjer i zapravo mislim da je, ja... I ti delom znaš, moj, ajde kažemo, šta ja radim, šta mi radimo, ali ono što vjerojatno ne znaš je da sam ja uglavnom vikendima i nekim, što više mogu, nisam u Beogradu. Jer jedna od glavnih stvari je to. Zato što, da li još uvijek nemam dovoljnu disciplinu da me ne izbaci iz takta, to što me neko umalo udari na pešačkom prelazu, pa onda hoće da me bije zbog toga. To ne mogu da prihvatim kao normalno ono stanje svesti u kom se nalazim i razmišljam o tome, često pokušavam da se uhvatim da vidim da li sam ja matoriji pa sam ono, pre 10 godina mi to nije smetalo, nije to, mislim da nije bilo tako pre 10 godina. Da. Ova količina automobila, dostavnih vozila i saobraćaja generalno, a pritom onda samo odeš 50 km van Beograda i kao najviše te nervira ovaj spori biciklista koga sad ne mogu da obiđu. I kao, potpuno su druge dimenzije. Jeste, i baš to je dobro, to je dobro, jeste, i to je dobro i poređenje, zato što mislim da je deo toga možda i neki specifični razvoj u našem društvu, a s druge strane, verovatno i Beograd postaje taj ogromni grad, gde u stvari nekako anoniman si. Mislim da je to situacija u manjem mestu je činjenica da recimo ako ti uradiš sad nešto nekome ili se ponašaš na određen način koji nije baš društveno prihvatljiv, ti ćeš tu osobu da sretneš sutra ili za 2 nedelje, a u Beogradu verovatno nećeš, ili bar taj osjećaj da u stvari nećeš. E sad nebitno, meni stvarno smeta taj osjećaj da nekako ne pazimo jedni na druge u nekim bazičnim dnevnim aktivnostima i da zapravo se to toleriše i da svako nekako ima osjećaj da ima neko pravo na apsolutni sobstveni prostor. Preče pravo nečega. Yes, da. Yes. I to je nešto što mi je baš, moram iskreno da kažem, to su momenti kada pomislim zašto sam se ovde vratila. Mislim, ja to razumijem. Ja, juče mi žena nešto kaže, nešto sam bio nervozan, imao sam nešto teži dan, malo duži dan na poslu teži. I ona mi kaže ovako, kaže, ne, da si okej, okay, sve okej, okay. Rekao, ma da, znaš, da, rekao, je li to zato što smo u Beogradu? Pa, bukvalno. Nije ovaj, da, ovaj put nije zbog toga, ali vrlo lako bi moglo da postane. Tako ali da ovaj ne, ja stvarno, i plus, ajde, mislim, ok, to je malo i moj lični stav generalno u životu, ali ako možeš da ne živiš u Beogradu, jer ja stvarno volim Srbiju, život u Srbiji, radim posao koji radim, ali sve manje razumem ljude koji mogu da žive drugačije, a žive slažem u Beogradu. Slažem se. Ja zbog posla i moram da sam tu, ali da ne moram, vidi znaš, jednom, dva put godišnje da se vidim s prijateljima i vidim u Beogradu. Ali apsolutno, da, druga tema. Da, slažem se. Razmišljala sam ja o tome, tako da mogu da se povežem. Jedno isto pitanje koje postavljamo svim našim gostima jeste koju knjigu si najviše puta poklonila nekome? To je baš tako pitanje. Recimo, u poslednjih par godina kad je ta knjiga izašla, poklonila sam je zapravo najviše svojim prijateljima u inostranstvu, jer je prevedena na engleski sa našeg jezika. A to je Lana Bastašić, Uhvati zeca. Baš smo poklonjali tu knjigu sada na giveaway. Imali smo giveaway par knjiga. Aha. To smo poklonjali. Strava, eto, slučajnost. Iz raznih razloga poklonila sam je zapravo strancima, zato što na neki baš suptilan, lep način nekako se provlači taj neki balkanski moment.
A nekako je univerzalna. Mislim da zapravo objašnjava to pristupa prijateljstvu, otuđenju, prolasku vremena, nekim stvarima koji su nam zapravo svima univerzalno prisutne. A onda, znaš, kao pomenu odjednom, ne znam, Mary Masapun. I onda je taj moment kao, ne znam da će neki moj prijatelj koji ne zna ovaj kontekst da čita i da se poistoveti s nekim stvarima, a ja ću moći sa još nekim. I to mi je dao neki onako lep, kako kažem, moment gde mislim da je autorka uspela da nas nekako poveže, da poveže ta neka dva sveta u stvari. I to mi je jedna od knjiga koja to sam poklonila raznim ljudima. Mm. Ali pomaže što je da prevedena na engleski. Sve je pitanje koje ne znamo, dakle mi je uopšte, ali ako znaš, pomisliš na recimo jednu ili dve scene u kojima si srećno bila u inostranstvu kada ima li nešto što odmah pada na pamet ili je to komplikovani proces? Pa ima raznih scena koje mi pada na pamet. Bila sam jako srećna u Berlinu te neke 2015. godine. Sećam se jedne scene, bio moj rođendan i tada sam živjela s partnerom i mi smo imali neku gomilu predivnih ljudi i prijatelja koji neki su i dalje tamo, kao što sam rekla. Ali nekako bili smo onako valjano mladi, nismo puno zarađivali, baš smo živjeli neki onako studentski život, ali onako svega nam je, za sve je bilo dovoljno. Baš je bio neki onako balans gde ne ubijaš se od posla, studiraš nešto što voliš, okružen si nekim divnim ljudima koji ti prijaju, kao izlaziš, družiš se, a Berlin je tada, možda više ne sada, pružao mogućnost da sa jednim part-time poslom ti možeš jako lepo da živiš i da nađeš sobu ili stan i da jedeš u restoranima, napolju, kebab, šta god. I tačno sam nekako osvestila koliko se, to je naravno i stvar momenta u životu, ali to mi je nekako jedan predivan moment gde je baš nekako život imao smisao, a bio izbalansiran. Nisi bio premoren, za sve si imao energije. I to mi recimo jako nedostaje. Taj neki balans. Uz želju da na drugačiji način stekneš isti utisak života u Srbiji i neku takvu srećnu memoriju, mislim da je najbolje da ovde zaustavim moj razgovor u ovom trenutku. Tako da hvala ti što si bila naša gošća. I drago mi je što ćemo i sređivati i raditi i nadam se da će strpljivi, metodični, naučnički pristup na onome što radiš uticati da naše društvo sutra bude malo bolje. Hvala puno.